Obeležavanje Dana škole počelo je još 31. oktobra. U proteklih nedelju dana organizovane su brojne aktivnosti za učenike osnovne škole Vukarađić. Danas je održan Dan smeha. Učenici obe smene od 1. do 5. razreda takmičili su se u nekoliko zanimljivih igara, koje su imale za cilj da nasmeju sve prisutne. Pobedu su odneli učenici druge smene, ali to je manje važno. Bitno je da su se deca dobro zabavila. U našoj školi je danima živo, mi smo krenuli obeležavanje dana škole još protekle nedelje, počeli smo jednim engleskim danom, da tako kažem, gde su naši nastavnici engleskog jezika preko raznih aktivnosti u kojima su pokazali tradiciju engleske kao države i engleskog naroda, prikazali neke igre, bilo je maskimbala, imali smo dan sporta, takmičenje u malom fudbalu i odbojci. Juče smo imali jedan zanimljiv dan, bio je dan nauke gde su naši učenici starijih razreda izvodili eksperiment i to je bilo zaista jako, jako lepo. Danas je veselo kao što vidite, danas je dan smeha, učenici mlađih razreda takmičili su se u nekim zanimljivim igrama. Sutra nas očekuje kviz Vukovac i u petak je konačno svečana akademija. Svečana akademija koja će biti održana u petak 7. novembra ima simboličan naziv O ljubavi je reč, sa željom da podsjeti ljude šta je zapravo najbitnije u životu. Sam naziv akademije govori otprilike o čemu će biti reči. Hteli smo da ove godine vratimo neke zaboravljene manire, da vratimo nešto što smo, čini mi se, zaboravili u poslednje vreme. Ovaj današnji tempo života i komunikacija uopšte među ljudima je svedena na ono što, čini mi se, da ne podrazumeva nešto što je lepo. Tako da smo mi ovom priredbom hteli u stvari da vratimo neke stvari, lepe stvari, da podsjetimo na ljubav. Svečana akademija biće održana u Velikoj sali Doma kulture u Knjaževcu sa početkom od 18 časova.